Zdrava Srbija se zalaže za oživljavanje sela i motivisanje mladih za rad na imanju. Od vitalnog značaja za celu državu jeste da zadržimo mlade na selu i da im omogućimo da žive od vlastitog rada. Rado bi mladi ostali na selu, čak bi se za to odlučivali i oni iz grada, kada bi im se ponudili još bolji uslovi za ulaganje u poljoprivredu i dodatne subvencije. Potrebno je popularisati ideju da ostanak na selu može da donese samo pozitivne efekte, ne samo za pojedinca i porodicu, već za kompletno naše društvo. Dakle, za jak i zdrav Obrenovac važno je da 2. juna podržimo listu Aleksandar Vučić Obrenovac sutra.